kao i u Srbiji. Da li vam to smeta i kako se nosite sa tim? Pa nosim se dobro, još sam živa. Pa više to smeta mojim roditeljima. Moja mama je onako jako tužna kad nešto pročita tako ružno o meni. Ali ja se više stvarno ne obadajem na te stvari. Pa di bi bila, već bi bila negdje na psihijatri. Ne obadajem se, idemo dalje. Imamo, hvala Bogu, 2 uva. Kroz jedno uđe, drugo izađe i to je to. Idemo dalje. Znam da ste bliske prijateljice sa Doris Dragović. Za sve njene fanove koji to već pitaju na internetu, možda i vi znate informaciju da li sprema nešto novo i da li će uskoro obradovati slušalce i ona nekim pesmom ili nekim duetom kao što ste vi imali onaj sjajan Sudnji dan. Pa znam iz prve ruke zato što Ivan Huljić, znači sin od Tonča Huljića, radi pjesme za Doris. Lagano se to snima i mislim da će uskoro Doris izdati novi album. I na kraju jeste li vi zapravo povukli nogu da je krenuo taj magazin da se podmlađuje? To magazin bi ja već nazvao Bebe u magazinu. Mali Ivan Huljić, pa onda Ivan... Da. Da li ste vi prvi zapravo podmladili magazin i dali im onu energiju? Jer je taj prvi koncert u Beogradu posle toliko godina bio zaista fenomenalan. Ja sam bio na njemu. To je bio neverovatan izliv emocija. Ježiva istina, to nikad neću zaboraviti. Evo dok sam sad pričala sam se naježila. To je bilo stvarno prekrasno i ja se nadam da ću ja to kao solistica ponoviti. A da ti kažem sad za ovo, Ivan je došao evo u magazin, a možda će za par godina doći i Hana koja je prekrasno jedno biće, a Hana je sad završila 4. srednji, jako lijepo pjeva i preljepa je. I još nešto da mi odgovorite, koje su sve muke pevačica? Kako uspevate da se po ovoj hladnoći, danas je hladno već u Opatiji, ne razbolite? Ja sam već 2 dana na antibioticima, imam i malo problema sa očima, imam neki konjuktivitis, ali šta ću, mora se. Šta se mora, nije teško. Ovo je moj posao i to je to. Dobro, srećno i čekamo taj album. Kad smo rekli, kad je datum? Krajem 9. početkom 10. mjeseca.